Ćao svima, EK Waterblocks zvanično dolazi kod nas, tako da ćete moći da kupujete njihove proizvode na EK Srbija shopu i povodom toga dele jedan izuzetno vredan računar. Računar koji košta 7000 evra. Računar je izložen na Gamesconu, ja sam ga juče video uživo, izgleda mnogo dobro. Računar se zove Warlock i ima ludačke specifikacije, kao što i možete da pretpostavite kada ste čuli cenu, ali o tome ćemo malo kasnije. Ajde prvo da vidimo kako možete se prijaviti, za koga važi itd. Znači, sve što treba da uradite je da odete na link dole u opisu i tu ćete imati sve, jeli, šta treba da uradite kako biste se prijavili. Inače, ovaj giveaway je otvoren za sve zemlje regiona, znači nebitno da ali ste iz Hrvatske, Bosne, Crne Gore, ali morate, znači ko osvoji računar, mora da dođe u Beograd da ga pokupi. Međutim, ako uzmemo u obzir koliko košta, mislim da to neće nikome biti problem. Ja evo ovdje imam listu specifikacija, pa hajde da vidimo kakav je Warlock. Kućište je Asus ROG GR701 Hyperion White. Izgleda mnogo lepo kao što vidite na fotkama, ja sam kažem uživo ga video, stvarno izgleda mnogo lepo. Procesor je i9-14900K, matična je Asus ROG Maximus Z790 formula, grafička je, šta mislite koja? Ajde, napišite brzo dole, šta mislite koja je grafička? Mislim da svi znaju, u pitanju je Asus ROG Strix 4090, naravno. RAM je G-Skill Trident Z5, DDR5 2x32 GB, ima RGB. Napajanje je Asus ROG Thor 1200 Platinum 2, onda imamo Riser, EK Loop Vertical GPU Holder, EVO Gen 4 Riser, imamo Cable Mod Custom kablove i naravno možete samo jednom da pogađate koje je hlađenje, naravno EKVB. Tako da, računar izgleda mnogo dobro i mislim, ono, sa ovakvim specifikacijama otprilike možete da igrate bukvalno sve, znači ono 4K Ultra bez problema bilo šta. Tako da eto, EKVB dolazi kod nas, a vi imate priliku da osvojite ovaj, a ono, okej računar. Naravno, da li mu potrebe kažem da je prebrutalan, imate link dole, tako da to je to.